Audio knjige Feniks. Otide jednom nekakav kmet do svoga Agije. Kako nije imao šta drugo da mu ponese na dar, odnese samo jedan par piladi. Kad dođe kod Agije, pokloni mu se po običaju i u ruku ga poljubi, a Aga tek što ga vide gde nosi par piladi. Reče: Ej, Rajo! Kako si? On mu odgovori: Dobro u tvoje zdravlje, moj lepi Aga. A jesi li bolan, već to doneo nego to dvoje zgurenih piladi? Bog me, Aga, nisam. Nego, da ti pravo kažem, htedoh poneti i malo masla, pa mi da oprostiš, žena ne dade, govoreći da nemamo u kućino nešto malo. Aga se pogladi po bradi, pa reče: Ko ženu sluša gori je od nje. Zato ne valja ženu nikad slušati. Nakon nekog vremena kmet opet dođe nešto poslom do Agije i ponese mu malo masla, a on ga upita: Bolan, jesi li mi više što doneo nego to malo masla? Ne, Aga moje, da ti pravo kažem, davaše mi jutros, da oprostiš, moja žena jedan dobar par kokoši i 10 puta mi reče: Na, ponesi ovo našem dobrom Agiji, a ja, kako mi ti ono nedavno reče, ne htedoh ženu poslušati. Na to mu Aga reče: Dobro je kad i ženu poslušati. Audio knjige Feniks.